Ovaj grad zove Vukovar. Hrvati ga zovu Staljingrad. Kakav Staljingrad? To samo oni svojim pričama su mogli da ga zovu Staljingrad. Nema. Da armija i dobrovoljci srpski dođu. Ma ne pomaže im ništa. Mogli su ga zvati kada su hteli, ali... Sloboda je došla i neće ova sloboda se više tako lako prodati. Nikome. Vi dobrovoljac isto odavde? Dobrovoljac iz Sombora, ali imam nameru da ostanem da živim u ovom gradu lepo. I ovako porušim je lepo. Izgradit ćemo polako, samo da mi odbranimo naše granice i lako ćemo mi ovo praviti. Doći narod za 10-15 dana. Sve je prava istina, gotovo je, vratit će se, to će se polako sve... Ali se HDZ više vratiti ovdje neće, to je sigurno. Ni Ustaš mnoga. Jedno smo probali, 40 godina živjeti s njima i ne vredi. Više se nećemo zavrđivati. Ne vredi. A ima li njima povratka ovo? Ne. Četnik, zapamtaj. Četnička stranka, Šešeljeva stranka, da ste čuli. Mi oslobađamo, a JNA ništa, ljudi. Više srpsko, naše. Neće više biti ustaša. Neće više biti fašizma. Ne dajemo više to. 50 godina smo mi trpali čutevi. Čekali. I mrzeli smo. Dosta je bilo više. Mićo, odvi se. Jedan jedini zemlji. Dujek Srbija, 15. A komunisti su, čekaj brate, a komunisti su udarali granicu 45. I oni su krivi sad sve ovo. Titovi generali su ovo. Tuđman je Tito general, Anton Tus isto.